Dobar dan, dobrodošli u Eurosumar, Suzuki, Morini, Sim. Ovog puta nas ne zanima ni Suzuki, Kume, ni Morini. Tako je, prošle godine sam gledao Suzuki, a sad gledamo Sim. Dobro, znači sledeće godine kupujemo... Morini. Dobro. Slobo, mi smo došli ovde da vidimo dva modela Sim motocikala. To su ADX, ako se ne varam, 300 i 400 kubika. To su, da kažemo, neki gradski, to jest urbani off skuteri, 70% urbani, a može i da se iđe malo niz planine. Crossover. Pa što se tiče 300-tke, da, pre svega pristupačnija po pitanju cene. Naravno sa nešto slabijom specifikacijom nego što je 400. Ja volim da ga nazovem kao, da kažemo, neki gradski skuter koji ima duži hod ogibljenja od, da kažemo, ostalih klasičnih skutera. Jesu podesivo ogibljenje? Nije podesivo, pozadi jeste, napred nije. Visina ili tvrdoća? Tvrdoća, samo tvrdoća pozadi podesiva. Standardno dva tizera su pozadi kao kod klasičnog skutera. Kažem, malo je, da kažem, uslovno rečeno, zbog dužeg hoda oslanjanja, malo je mekši i bolje upija rupe. Ja bih najbolje se snalazi, recimo, na tandemskim ulicama, recimo, po centru Beograda. Bravo. To je koliko konja? To je 30 konja? 19 kW je 300-ka, 19 kW, to je 25 konja. Dobro. Reci mi zapremina prtlježnika pozadi i šta ima od dodatne opreme? Što se tiče zapremine prtlježnika, ono je nešto oko 40 litara. Što se tiče dodatne opreme, on dolazi prvi, kao što vidite, štitnici ruku su. Ono što je u standardu je ABS i traction control, točkovi su 15-14, naravno med, KMS i CD tabla. Ja se pitam prodavca za taj keyless, pošto to meni onako nikada nisam imao motocikl ili auto sa keylassom. Šta se dešava kad mi rikne baterija, a ja se nalazim na nekoj planinčugi 8 sati uveče, ne mogu da kupim bateriju? U principu ključ se razmontira, ima da se otvori ključ i da se izvadi fizički ključ. Fizički ključ, tako je ubaciti pravo, klik i vozi. I radi. To je najbolja opcija. Tako da i to smo rešili. Dobro. Reci mi potrošnja, ali realna potrošnja, ne po papirima. Realno, što sad zavisi opet i od vozača i od uslova vožnje, ali kod 300 kubika se to kreće negde u rasponu od 3 do 4 litra. 3 do 4 litra. Dobro. On je automatik... Klasičan CVT pogon, za razliku od 400-tke, ali tako, koji ima lanac? 400-tka ima mokro kočno i finalni prenos na lanac. I generalno ceo zadnji deo je drugačiji u smislu kompletno oslanjanje, da kažemo, malo egzotičnije. Dobro, ajmo sa 400-tku, šta ona nudi od opreme? Znači, što se tiče 400-tke, on liči na skuter, da kažemo, jer ima plastike i sedenje kao na skuteru, međutim, on je u suštini, ispod tih plastika se krije jedan pravi motocikl. U kom smislu? U smislu što on ima celasti ram ispod, u sredini tog rama je agregat koji mu jedno daje mogućnost da ima jako nisko centralno postavljeno težište. S tim u vezi ima jako dobre vozne karakteristike u smislu ponaša se jako blizu pravog motocikla, da se tako izrazim. Takođe, finalni prenos na lanac i pozadnje vidjet ćete kasnije monošok centralno postavljeni amortizer, što mu takođe dosta daje, ima veliku prednost u odnosu na klasičan skuter. A recimo prostor ispod prtlježnika i potrošnja? Kod 400 kubika je potrošnja i tu je isto jako blizu 300-tke, možda za pola litra da troši više od 300-tke, međutim na otvorenom putu su tu negde. Ja nisam stigao još da izmerim u decimalu, jer je relativno skoro registrovan 400 kao demo. Da kažemo 4 litre plus minus 10-15%. Tako je. Na otvorenom će ići ispod 4 sigurno. Tako da, jer se jako je lijepo izbalansiran agregat, na primjer na 100 na sat on se vrti na ispod 5000 obrtaja, što nije baš puno karakteristično za skutere. Takođe 90% snage i obrtog momenta već ima na 4500 obrtaja. Ima sistem, to je mnogo, ajde da kažem, poznati ljudima koji su nekad vozili Honda Civic, nagledane sa Vitek agregatima. Ovde je to varijabilno otvaranje ventila već od 4500 obrtaja i to mu daje mogućnost da se vozi na nižim obrtima gde oslobađa 90% obrtog momenta i maksimalno. Bravo, a reci mi prostor sa prtlježnika? Tu je oko 40 litara, jako je skičao. Znači ima jedna fonta kaciga sigurno, tako da... Položaj vizira? Vizir se ručno podešava. I neručno, jel? Na 400-tki, na 300 ne. Fiksan, jel? Fiksni, tako je. Na 400 se ručno pomera gore dole i sad je trenutno na ovom skuteru u gornjem položaju. Ovo, jel? Tako. Dobro. Reci mi servisni intervali i cene servisa.
Tu su kod oba iste jako slične stvari. Prvi sedi se na 1000 km, redovni su na 5000 km ili jednogodišnji šta pre nastupi. Što se tiče garancije, ona je 3 godine ili 30.000 km, također u formi šta pre nastupi. I da kažemo cene, da kažemo redovne cene tih servisa su oko 5.000 dinara, odnosno 50 evra. 5-6.000 dinara je redovan servis. Redovan servis, tako je. Naravno, to kasnije raste u smislu kad dođe određena kilometraža, kaiš i tako dalje. Ne, dobro to, pričamo osnovni servis, ulje, filteri, to 5.000, 5-6.000. 50 evra. Da, a reci mi, kreditiranje moguće, nemoguće, kamatno, beskamatno? Moguće, što se tiče kreditiranja, mi tu sarađujemo sa određenim poslovnim bankama, tu su trenutno kamate 5,49%, fiksne, krediti su indeksani u evrima i učešće 30%. A može i kraće. Možete i više od 30% što se tiče učešća, period otplate naravno birate shodno mogućnostima, potrebama i tako dalje. Cene? Što se tiče cena, ADX 300 je 4.800 evra, ADX 400 TG je 7.000 evra. 7.000 i 4.800. 5 i 7, da. Tako je, da. Ovo je razlika, da. Dobro, svako motori svašta nude da. Opravdana, tamo je razliku cijeni zato što, na primjer, Upside Down Viljuška šovi, vidjet ćete kad budete voziti skuteri, vidjet ćete razliku. Da, kao i Honda ADV, ako se ne vrlo na isto ima šove. A reci mi kapacitete rezervoara? 12 litara kod ADX 400 TG, tu je u prednosti nešto 300 koji ima 16 litara kapacitet rezervoara. Znači sipaš i jednomesečno možda. Da. Ja sam mislio da je ADX 125 tu šampion, on ima 15 litara rezervoar, međutim za litar je napravio malo prednost 300. Dodatne opreme, da li postoje za njih roll barovi, maglenke, da li to može se dokupi, da li to ide nešto u serijskoj ili u paketima? Ne, što se tiče toga, SIM je malo skromniji po tom pitanju, u smislu oni imaju drugačiju filozofiju proizvodnje, da kažemo, svojih proizvoda, oni da kažemo se bave više suštinom, u smislu ne dobijete mnogo na oko, tako reći, ali se dobijete suštinu, da kažemo, dobro upravljaju motocikl sa izbalansiranim ramom, sa vrhunskim agregatom i generalno su poznati, primetili ste po gradu, da imate ogroman broj simova na dostavi, gde se neretko desi da pređu 50, 70 ili 100.000 km bez intervencije na terenu grupu. Ti si nama spremio 2 komada da testiramo. Tako je, 400 i 300. 300 i 400, mi da malo se provozamo, ako budemo imao još nekih pitanja, pa ću ti postaviti posle vožnje, vjerovatno će imati. Naravno, to sam. Kume, imaš dodaš nešto, kume? Ne, ja sam pitao svoje. Hoćeš da voziš 400 ili 300 prvo? Ja bi 300 prvo da vozim. Onda ću ja 400. To mi je ništa. Ajmo, idemo da sednemo, da se provozamo, pa da vidimo šta kaže SIM i šta nudi i da li je to. Da li si upravo da ima veliko srce? Ajde, probajte pa ćemo pričati o utisima kasnije. Kume, tvoj se zagreo. Kako mi nešto nezgodno, kao da je kriv malo volan. Kao da je... Ovdje malo čas. Gde? Ovo sve vidi. Rupa? Ovdje nema mnogo plastike. Njel se napaljen kao skuter. Čekaj, stvarno off-road. Imamo kočenje. Dobro. Da li ti zaglavljuje gas? Ne. Nema sat, nema temperaturu. Spoljnu. Mada možda ako ovde, iako je nezgodno u vožnji ovo menjati.
mu je pozadi ova Ćopova. Ovo ide super, ima snagu, tvrdo mi je sedište, ima sat na displeju, malo je mali, nema temperaturu spoljnu. Mislim da mi čak taj bolje koči nego ovaj, 300-ka. Udobnije su mi noge, ovdje su mi mnogo visoke noge na 300. Meni isto, jeste sad i to razlika je baš. Mnogo su visoko noge i ima vibracije kad pustiš gas. A s ovo je mnogo bolje čuješ, ako je pišti. Da, ovo je zvuk bolje, pa meni se sviđa i ovo, jeste malo oštriji, ali nije... Kad daješ gas, da, ali kad pustiš gas, ono nešto... Da, ima neki pisak, da. Mnogo mi bolji položaj volana od ovog, ovo mi nekako ovamo. Čak čini mi se su ovi retrovizori bolji od tih, ovi su malo uski, široki, a ovi su kompletni, totalno. Pa okej su mi ovi retrovizori, mislim da sam sad kratko ovo nešto vozao, pravi ti kažem. Da. Ali ovaj mi je prirodniji kao motor. Bolje vešanje ima, mnogo bolje vešanje ima ovaj 400-ka. Da. Ja bih ga sad, znaš što me nervira? Neko kaže 2.000 evra razlike, možda bi i rizikovao, jer bi ga da mora biram između dva. Da. Znaš što me nervira? Stave dugmiće ovde, to može samo jedan kabel i da su stavili ovde dugme. Jako je nezgodno u vožnji ako hoćeš nešto da... Pogotovo ovde moraš da provlačiš skroz... Ruku ovde, da, ovo. Da, onda ovde nemaš... Zato što je to predviđeno da nema u vožnji. Da, ovde nemaš ni jedan mislim, tonu prostora između. Pa nešto su rekli, tu su kao zbog nekog tunela za vazduha, nešto koji da spala. Nemam pojma, zaštita od vetra 0. -4. Ovdje je okej. Ovdje je super, ali ovdje je zaštita ništa. Minimalno. Tako da, i ovdje mi to sedište mi malo tvrđe, ne znam iz kog razloga. Kako nisam što se... Da vidimo. Ovdje je kontra, vidiš. Kao na Tristaću. Ima svetlašce za jednu kacigu. Tako, upola. I to je to. Upola s lukom. Dobro, vidi. Ali ovo je kategorija motocikla, ovo nije gradski skuter. Tako je. To je kao, on kaže, nije baš kao XADV, ali između ADV-a i XADV-a. Da. Što jest, da. Baš jest tako. Da. Kad gurneš kroz noge nazad, može čekaj da ustaneš, to sam probao. USB, ali tamo nisam vidio negde napred. Ima USB unutra. Unutra, da, nema napred. Dobro. Ima na daljinskom... Otključavanje sedišta, da, viš, to je... Kod mene na Vespi, ja na Vespi. To je dobra fora. Dobra fora. Nema nešto puno dodataka, nema nešto puno opcija. Ovo treba potresiti. Dobro, to je to. Jel postoje koferi za motore? Postoje, što se tiče, mi tu sarađujemo sa nekim aftermarket proizvođačima kao što su, ajde da ne reklamiram nikog. Nema veze, slobodno, nebitno. SA92, šta god. Trenutno smo u procesu nabavke nosača kofera, za 300 kubika su stigle već neka količina nosača od kapela. I može bilo koji... Nosač kofera je u stvari problem. Što se tiče kofera, samo kao kofera, može bilo koji od brendova koji se može naći kod nas na tržištu. Za 500 kubika, za 400 kub, tek smo u procesu poručivanja i pronalaženja nosača kofera. Pa to, znači... Treća opcija je, svi znaju sigurno na široko poznat Seba koji pravi nosače kofera, pa i to je neko rešenje koje, ajde da kažemo, u slučaju nužde može da se... Ali on mora tu nešto da izmišlja ili već je izmislio? Za 300 sam čuo da je izmislio, za 400 nije imao priliku, motor je tek prve jedinice su izašle na ulice pre par dana. Pre par dana i pre 2-3 sedmice, da kažem da je prvi isporučen. Dobro. Znači bit će za... Ali u narednim mesecima svakako možemo da ćemo pribaviti kapu ili dživi nosač. Dobro, može i bilo koji, samo da postoji nosač neki da može se nakači i to je najbitnije. Sim kao brend nije izdržan u tom smislu sa tom, da kažemo, opremom nosačima kofera i tako dalje. Dobro, ništa, hvala ti puno što ste prevozali. Hvala vama, bilo nam zadovoljstvo. Pa ćemo da vidimo šta je ideja dalje i ja bih zamolio za čašu vode.